Marija, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, mi smo u osnovnoj školi Sveti Sava. Ovog jutra pričamo o produženom boravku koji je u ovoj školi od 2012. godine. Moja sagovornica ovog jutra je Jasmina Marković, učiteljica. Pa evo najpre, dobro jutro i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili. Dobro jutro, Vanja, dobro jutro i vašim gledalcima. Produženi boravak, rekli smo, od 2012. godine. Da čujemo kome je namenjen i kako reaguju sama deca na produženi boravak. Tako je, produženi boravak u našoj školi u skladu sa potrebama roditelja je otvoren 2012. godine i već uspešno 6 godina organizuje svoj rad za učenike prvog i drugog razreda. Deca, odnosno rad i boravak, se organizuje u vremenskom periodu od 7 časova do 16, a naravno je po potrebi i duže. Ko su sve aktivnosti, šta sve deca rade i ko radi sa njima? Produženi boravak jeste u stvari poseban vid vaspitno-obrazovnog rada, gde deca kao glavnu aktivnost imaju pomoć u izradi domaćih zadataka, znači izrada domaćih zadataka, pomoć u učenju, ali pored te glavne aktivnosti, deca dobiju i slobodne aktivnosti koje su propisane posebnim planom i programom, gde deca razvijaju svoju kreativnost, maštovitost, razvijaju bogate svoj rečnik, komunikaciju. Na koji način sve to rade? Evo da čujemo, jer ima nekih radionica, znamo da su zaista i profesori razredne nastave i čak i oni stariji profesori i nastavnici, svi su nekako uključeni da upravo deci i ulepšaju to detinjstvo i sam boravak u školi, da to nije samo suvoparno učenje. Naravno, deca kroz igru imaju sve te aktivnosti, imaju radionice, tako da kažem, razvijaju svoju maštovitost i kreativnost na jedan divan način, deca su zadovoljna, presrećna, verujte, jedva čekaju da dođu u boravak, a kada treba da krenu kući, to bude čak i plakanja. Mi se nalazimo u jednoj zaista prelepoj učionici. Ko je sve oprema u učionicu i za ovo su takođe potrebna finansijska sredstva kako bi se ovo na ovaj način uredilo i bilo prilagođeno samoj deci? Pa, boravak je naravno opremila škola, naša škola, tako da po onim posebnim nekim standardima, tako da je bezbedan boravak ovde dece. Sam mogu da kažem i da deca, pored toga što borave ovde, imaju obezbeđen obrok preko ustanove Čikajova Zmaj po nekim njihovim standardima za ishranu deca. To su dva obroka, je li tako? Doručak i ručak, da. Malo pre sam pitala, kako roditelji reaguju, koliko njima znači da su i deca i u školi i u tom produženom boravku i da prosto mogu da nauče nešto novo, da budu kreativna, da čak i kući kažu neke svoje ideje. Znate kako, roditelji su oduševljeni ovim boravkom, zato što samim tim kad ostave dete ovde, znaju da je dete na bezbednom mestu, da će dete završiti sve svoje obaveze vezane za školu, a kasnije kada dođu po dete, mogu slobodno da kasnije provode svoje vreme uz igru, kući ili šetnju. Koliko deteta je trenutno u produženom boravku? Svake godine se više upisuje broj dece, tako da smo ove godine upisali dve grupe dece prvog i drugog razreda. Prvi razred trenutno ima 34 upisane dece, a drugi razred 28. Lep broj. Koje su još aktivnosti koje imate, koje sprovodite? Pa kažem, razne radionice vezane za ekologiju, za socijalizaciju dece, za ponašanje dece. Kažem, sve kroz igru deca prihvataju ta nova saznanja i nova učenja. Mi znamo da je i osnovna škola Sveti Sava eko škola, tako da verujemo da je i samoj deci zanimljiva ova tema i da u produženom boravku uče, ali da se pre svega druže i da se socijalizuju. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Marija, evo, čuli ste nešto malo više o produženom boravku u osnovnoj školi Sveti Sava. Nadamo se, kažemo da će biti što više dece koje će biti i u produženom boravku, ali i dece koje će upisati prvi razred, s obzirom na to da je ostalo još nekih nedelju dana do kraja upisa.